Ja sam Marko Sija, vi gledate Ne znam di teram. Krećemo za Kruševac, zatim nalazimo se u... Kobaz. Skate shop. I idemo da ga iskidamo, da napravimo naču epizodu do sada, pa ostanite s nama. Držite gaći, ćao. I tu je s nama seo sada Aljoša, Rus, mislim zove se Ivan, ali Aljoša, brat, ponudio se da fotka i da izlače bude novi član ekipe, ne znam di teram. Tako da, spremni smo. Deco, dokle više to? Ostavite te telefone. A brate, to je strašno! I da, s nama je Teo. I... Ili Teja. Teja i Vjasa. I Aljoša. I Brkati Žoki. Ćao! Toyota Corolla, ko nova. Toyota, 92. Prvo. Dobre godine. Dobre godine. Ne znam di teram. I evo nas na pumpi, na putu do Kruševca, uskoro stižemo, put do sada je bio brz i efikasan, pa se vidimo tamo, ćao! To je zato što voziš širu dasku nego što treba, znaš, šta ti je to, 8-1? 8-2-5. Iju, brate, pa trebaš 7-7. Da. Vidim da jedem, nemate pojma, Kruševac. Pojavile su se glasine da je izgrađen skate park Kruševcu, tako da nam nije bilo teško da odemo i da proverimo da li to istina. Od sponzora dobili smo najnoviji model auta da ga oprobamo. Momci, kako vas se sviđa ovo? I evo ga, skate park u Kruševcu, prelepo, novo, čisto, znači, milina. Sami smo u parku, sunce jeste malo jače, ali stigli smo, zdravi smo, tako da, ajde da šurimo. Novi dan, nove gilje, novi park, sad ćemo da ih probamo, pa ćemo vidjeti kakve su. No, ove su stare, nove John, ali malo sam ih iskidao jer ja previše kidam, tako da, to na stranu. Ajde, vidimo ove nove. Evo kako izgledaju. Baš su lepe, ako ću iskreno. Pa dobro, lepe su, su došle mi što su dobre. Sad ćemo da saznamo. U, dobre su, pršte, bro. Pršte! Pršte, kidaj! Dok Vasa menja gilje, Teo se zagrijava. Stiže ostatak ekip. Kak se sebi sviđa ovaj skate park? Jeli, nije loš skate park? Nije loš, dobro. Dobro, a? Aha. Dobro za kupus or za skateboarding? Za skateboarding. Oh yeah, ajde, show me the way. Šta radi, pa što voziš, pita mene šta će da radi. Mali vaski, mali vaski. Kako ti se čini park ovo na prvu?
čini mi se kao, brate, da sam usnuo. Kao da sanjam, majke mi. Če da ćeš televizor? Če da izađem na televizor. Majke mi. Sa ga ubija. A vidi ga što ga flipuje. A vidi ga što ga flipuje. Inače, Teja živi na Bliskom istoku i ima iskustva u skate parkovima. Dok je Vasa sa Vračara, pa mu treba vremena da se zagreje. Znači, brate, kada si toliko pun para, znači kada si toliki buržuj, da možeš da daš lovu i da se okupi ponovo full moon, maturi. Brate, zamisli si toliki buržuj da, brate, snimiš treći full moon, brate. Pa bit ću toliki buržuj, znači dajem lovu, znači sad evo smo u studiju ovde CC, Rime, gde se zovem Hot. Ja si to sad, čekaj, brate. Što si lud, brate, toliko, brate, ti ne... Pa zato što sam buržuj, brate, što mi se može. Imaš da slušaš da radiš ono što ti kaže, dao sam ti lovu, aj sad pali, ćao. Jel to full moon u okupu, brate? Znači, dobili smo sponzora Volkswagen, znači za snimanje novog albuma Full Moon, brate. Znači, tu je poznati reper Shorty i njegov... Teško poznati ortak Joyce. A ne, to ti je ono Boris Ognjemski, Ivan Ivanović. Ivan Ivanović. Boris Ognjemski, Ivan Ivanović. Kad bi pomešali to, bilo bi Bibi. Ovo su ekskluzivne snimci, ovo mora izađu javnost. Album se zove Bibi. Bibis. Imo volan, brate, ono, četiri zuba, ono, fali. Idi, bre, u stavu. Jao, četiri brzine! Jao, ja krenu u petu cijena, ono četiri, brate! Ja krenu kao u petu da ubacim. Brate, ovo trebamo stoji ovdje, a evo, vidi ga ovaj metu. Znači, Full Moon, novi album, uskoro, dobrodošao u teritoriju, opa. Ali, brate, gol, pa, brate, ne uništi. Ovo, znaš ono, imaju samo neke leševe, dizele! Ali, brate, vidiš leši dalje, ko trlja, brate? Dobra. Dalje ga žele, brate. On stari od Full Moon-a. E, ajmo si u skateparku, divite skateove! Yeah. Ovde ovaj Matori se baca na rail, pokušao da preživi. Ajde da vidimo šta može. Ko da preživi? Ja sam išao u školu za skate. Ja sam drmr i ziplin magro. Si normalan? Kickflip. Upaj sa kakolaj. Ne vidi ga mali pojel. Opa! Šta je? Kao što vidite, Matoru još nije za bacanje. Vidjet ćemo koliko će još da izdrži. Da li će da crkne. Ajde vidimo šta će sada uraditi. Nekad sam ga znao, ko dobar dan. Dobar dan, još jednom.
Evo smo u Kruševcu skate parku, novo otvoren skate park. Nije krenuo otvaranje, ali eto, otvoreno ga mi javno, tajno. Nije loše, to mogu da kažem da je odlično. Tako da onaj ko je pravio, nadam se da će tako dobiti u celoj Srbiji. Ajmo, krećemo dalje, krećemo dalje. Oh yeah, oh no, oh yeah, yeah, yeah. Gle, nije crno čovječe, to vjerujem po glavi. Kruševac! Momci, kako se zabavljate? Baš se zabavljamo, evo, ubili smo se od vožnje skejta. Šta je sad, bro? Strašna vrućina, ali duva vetra. Navučen si na volan, dobro. Tako je. Samo moram volan, na volan da navučem nešto. Bolje navučen nego na telefon kao ovaj. Telefon, volan. Volan. Telefon, volan. Ovo auto nije sumnjivo godište. Da, ali vidim volan što liči kao da ga je drala krava, brate, jezikom. Pa brate, ja snimim Toyota. Toyota Corolla, ko nova. Tako radi. Corolla. Sponzor današnjeg takmičenja. Alo mi neče. BMX. BMX, da ne bi treba bude BMX. BMX. Pre svega dizajnerski je, mislim, loše. Vidi ovo mešanje fontova, pogledaj ovaj prelaz ovde. Šta je ovo? Čekaj, čekaj, ovde je Skate Park. Krusevac. Krusevac. Znači, dobro. Okej, okej, dva jezika i onda treći ovoga, ćirilično. Treći jezik. Treći jezik, brate. Dobar, mi smo sve, mi smo, brate, svetska zemlja, mi znamo sve, moramo svima da se uločimo. U slučaju nezgode, zovemo 194, jer ovaj park je vrlo nezgodan. I ulagač, grad Kruševac, da se zna. Gazimestanska 1. Znači, evo. 1371, idemo ima da obiđemo posle toga, Lazaricu, a? Hoćemo u Lazaricu, a? Idemo. Idemo. Kruševac! Kap, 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 umeđu vremenu pojavilo se još ljudi da isprovjeravaju istinitost priče i da iskidaju skate park. I sa nama je Miljan, on je glavni ovde, možete vidjeti koliko glavu ima. Miljane, koliko pravi nadivan skate park, već će bude zvanično otvaranje? Zvanično otvaranje, tu bi announce, još ne znamo. Mislim, biće objavljeno, a? Da, jer pogledaj tamo. Pa vidim. Sve to kad se sredi taj... A čekaj, šta će bude tu? Vidim da je pump track tu. Pump track. Dobar je pump track, nije loš, mora malo sutava još. Dobar. Pump track je dobar, trebalo bi da budu klupice, valjda teren za mali fudbal, basket, linije, tenis. Sve što nije potrebno. Pa, kako kome. Ali mi smo dobili najbitniju stvar ovde. I prvi to. I prvo, to je prvo napravo. Pa da, da, mislim kao i pre... Sina, sve kreće odavde. Pa da. Nadamo se da će onda sledeći da bude u BG-u samo šest puta veći. Da, tako da, radovi su trajali, nemam pojma, možda dva i po mesta zbog vremenskih uslova. Padavine da je bila kiša. Padavine, ono, poplave, ni red tam već. Nema toga. Pip, materine, i to je to, radili su momci iz Alien States-a. I ono, sestinska firma California Skate Park sa Davorom Miljkovićem koji je vodio celu ekipu. Bilo je tu nekih Meksikanaca koji su radili ove evropske, olimpijske parkove. Mislim, ozbiljna ekipa, mislim, sami ste videli... Pre savršeno, ne, nismo navikli pre savršeno. Za naše uslove, da, i trenutno, ako mogu skromno da kažem, najbolji u Srbiji, ali nadam se ne zadugo, jer bi trebalo da bude još bolji. Ja se nadam da će ovi koji su pravili park praviti po celoj Srbiji. Da, da, trebalo bi, da. Ja se nadam i ne znam šta da vam kažem. Za otvaranje mi smo u fazonu, ako ne bude nešto ono megalomansko, da napravimo session, da dođu ljudi, obrćemo prase. Da obrćemo pare. Da, da, i tako nešto. Tako da, to je prilike to, vidite, ima sve, ima raje. Ne znam, kako se vama čini park? Pa ide! Tako da, to je to? Ništa, vidimo. Mali vaski, mali vaski, mali vaski, mali vaski. Vasak ubija. Vasak ubija.
Jeli, šta vas dvojica sad radite, nije mi jasno? Testiramo. Šta testiramo? Testovi se trenutno dešavaju. Testiramo fizike, testiramo... Ajde, lupetaj bre, ajde, šta ćeš, ko ćete više ove nećete, vidi ovo. Ne znam di teram. Ja tako nikdo do života ne znam kako tebe, ja skatim kako. Tako je be. Ovo, počeo vas sada psuo. E, sad su stvarno opet. Nije strašno, ajde, šta sad? Šta sad, umočilo se, ajde, Vasić. Evo, ja sam se umočio da ti izvadim skate, ajde. Evo, izvod. Ajde, Vaso, može. Ja, ovo je tvoj skate. Gotovi smo. E, ko će žrtve sad izvedi skate? Ajde, Pajice, gde se nalazimo? Nalazimo se ispred Lazarice, ovo je gradska pridvorna crkva koju je podigao car Lazar. Pa dobro, da li deca znaju? Znate vi šta je, koja je od crkva? Lazarica. A šta je to Lazarica? Okej, okay, znamo da, znamo crkva. Da. Crkva. A po čemu je poznata od crkva? Što je ono bitno? To je već dobro pitanje. Ne znam. Ne znaš. Koji ideš, koji, koliko imaš godina? Ko ja? Obe, obojice koliko imaš? 14. 12, 14. Pa šta vi učite u istoriji tamo u školu? Ništa. Pa učimo romanse. Romanse istorije? Da. Ovo ti je crkva u kojoj se srpska vojska pričestila pred Kosovsku bitku 1380. A znaš li ima neke veze? 1380. Ko je? E, bre. Osam. E, da nastavimo. Inače, ovo je crkva koju je car Lazar podigao, kako se smatra, između 1377 i 1380. Znači, ne znam se tačno dati. I ona po arhitekturi pripada moravskom stilu. Zato je karakteristična ova opeka. To jest, vidiš, ovi redovi opeke, oni su dekorativni, taj motiv. I crkva je podignuta, to jest posvećena je prvom arhidijakonu Stefanu. Izvorno se zvala crkva svetog prvomučenika Stefana. I ono što je najbitnije da se kaže za nju jeste upravo to da je od crkve ispred koje se pričestila srpska vojska pred odlazak u Kosovsku bitku. Ajde sad da uđemo unutra da pogledamo kako je.
pošto našu decu uče nebitne lekcije iz istorije, odlučili smo da ih naučimo nešto bitno. Razliku od ostalih, rekli smo nešto i o crkvi, povijesti srednjeg stoljeća, a moglo bi se reći da smo pohidali skejt danas. Tako da, do sledeće destinacije, Ribijata, pa ka, vidimo se, ćao, braćo! Toyota Corolla, ko nova? Toyota, 92. prvo! Dobre godine, dobre godine! Yeah.